nespretno odabrala, a to je kakvim si odnosima sa Bakom Prasetom nakon onog njegovog, da kažemo, kako bismo rekli? Od te drame čitav... Drame, eto, da, to se zove drama. Da, pa to je bilo, koliko je to bilo? Sigurno 3 godine. Pa ima dosta. Ima 3,5-4 godine možda, 3 godine. Nemamo neki odnos, uopšte ne čujemo se, ne komuniciramo. Ali kad biste se sreli sada negde, kako biste odreagovali? Biste javili jedan drugom? Pa verovatno, mislim, nije to... Ili biste iznabadali jedan drugog? Ne, nije to taj nivo sada kao da nismo mi uličari da idemo da se bijemo po ulici, to ne rade pristojni ljudi, svako, ne znam, mislim, kad bi ga sreo, najlaganije, nisam ja neki sada, da ja nekome nešto zameram, svako ima svoj način na koji postaje slaven i na koji zarađuje pare, ja imam svoj, on ima svoj, to je tada, koliko god ljudi, evo iskreno, koliko god ljudi mislili da je mene to tada ukopalo, ja sam još tada iskreno shvatio da je to marketinški jako dobro za mene. Koliko si imao godina tada? 16-17. Ja sam shvatio da, ok, on je sada trenutno najpopularniji momak na Balkanu u smislu te neke mlađe publike. I shvatio sam da čovek te popularnosti, ako nastavi da mene pominje, sigurno će svi znati ko sam ja. U tom nekom momentu. Kako god, znači meni nije bilo važno, vi mene možete da mrzite. Bitno je da znate ko sam ja. Jer sam ukapirao, ok, isti ti koji me mrze tada, za 3 godine će da porastu. I to će da zaborave, ali će znati ko sam ja. I onda ja imam priliku da zapravo uradim nešto gde mogu da pokupim njihove simpatije. I to je ono što sam uradio proteklih 1,5 dana i na dugi staze taj plan je ispao jako pametan. Tako da sa neke strane sam i zahvalan dosta Baki Prasetu, zato što mi je dao reklamu kakvu niko nije mogao da plati. Ako ćemo realno da gledamo. Samo realno? Samo realno. Iako mislim da je izvine, jel mogu da kažem ružnu reč? Apsolutno. Iako mislim da je tada bio degenerik, što je to radio, zato što smo bili klijenti, ispostavilo se da je stvarno ispalo dobro na kraju, zato što je sa neke poslovne strane je dobro, sa ljudske strane je loše, uvek. Da, pljuješ nekog i to je stvarno thumbs down, ali ko zna šta bi se sve desilo da se to nije desilo. To nikada nećemo znati, ali znamo evo šta se desilo.